več svima, hvala puno što ste došli. Moje ime je Milan Milićev. Zanima me koliko vas se baš bavi WordPressom? Neko napravio nekad neki sajt WordPressu? Polu sad. Šalim se, odlično. Ja se ovim bavim već preko 10-11 godina, završio sam fakultet i tako dalje. Ideja jeste da ja sam krenuo da učim programiranje i onda sam u jednom momentu shvatio da mene više marketing nekako zanima nego suve linije koda i tu pola puta sam otkrio ovakav CMS kao što je WordPress. Ja sam prvo učio Joomla i onda kasnije sam se nevoljno prebacio na WordPress. Ono što je mene prebacilo na WordPress jeste sama zajednica. I u suštini to da kakav god problem vi da imate, neko je već imao i vjerojatno ga je rešio kroz neki plugin, kroz neku temu i tako dalje. Ideja jeste da danas je kreiranje samog web sajta veoma olakšano. Vi kroz par klikova možete već da imate veoma funkcionalan sajt. Naravno sada imamo i te template i temi onda jako puno sajtova liče jedan na drugi. I ono na što treba da obratite pažnju jeste da ni danas, a ni u buduće neće toliko biti stavljen akcenat na tom tačno kako sajt može da izgleda. Naprimjer, meni ovi sajtovi koji su bili prikazani landing stranice, oni nisu neke vizualne umetnička dela. Ono što jeste bitno, a to je da kakav je sadržaj. Znači, šta je to što mi komuniciramo i znači ne treba da forsiramo ja sad znam da napravim slajder, ajde da stavimo nešto u taj slajder. Nego da li je nama sadržaj koji mi želimo da iskomuniciramo i onda ga stavimo u neke dizajnerske forme. Tokom ovih, preko 10 godina sam napravio nešto preko 200 sajtova, dosta sam radio i redizajn, neki nisu više aktivni, ali imao sam prilike da se upoznam sa dosta biznisa i dosta različitih zahteva klijenata. I tu su se već godinama mi imamo buildere kao što je ovaj Elementor. Znači oni nam omogućavaju da brzo i lako napravimo samu stranicu. Visual Composer je bio tu godinama onako dominantan, ja sam koristio još druge neke plaćene, ali pored toga što i dalje kupujem, to je i dalje imam zakupljeno licence za neke plaćene buildere, ono što Elementor nudi čak i u osnovnoj besplatnoj verziji je zaista onako velikodušno. Ja sam odmah su kupili u firmi gde radim, smo kupili najveći taj paket koji nam omogućava da možemo da imamo licencu za neograničen broj sajtova, ali osnovna licenca za Elementor za jedan sajt je $50. I onda često mi pitaju kada radimo sajtove, ok, ali koju ćeš temu da koristiš? Elementor nudi toliko mogućnosti da sada možete manje ili više da imitirate bilo koju temu, bilo koju stranicu koja se vama svidi. Ja sam nedavno držao WordPress kurs na kome smo radili za 5 nedelja 5 sajtova. Danas bih želeo sa vama da prođemo kroz proces kako izgleda jedna početna stranica jednog od tih sajtova koji smo radili, tako da ćemo proći kroz te neke ključne stvari koje Elementor ima kroz praktičan primjer i praktičan rad. Ja vas pozivam da u bilo kom trenutku da imate neko pitanje, slobodno pitajte, ja sam ovde zbog vas. Stranica koju ćemo praviti izgleda ovako. Ja sam je napravio za coworking prostor i tu imamo sad neke razne načine na koje možemo da prikažemo sadržaj. Može samo pitanje za Elementor pre nego što može. Pošto je Google sad promenio svoj algoritam merenja brzine sajta, first impressions, ekrana i tako dalje, kako se Elementor ponaša i kako ga Google renderuje, obzirom da je WordPress recimo sa Avadom kao temom, recimo i Fusion Builderom ili Visual Composerom s nekim drugim temama je recimo mobile kritičan. U suštini, koliko sam čuo, Elementor je bio baš loš, ali su jako puno napredovali od momenta kad su krenuli, kada je to bio problem. Sada je to stvarno
si možda merio nešto. Pa ja meni svoje sajtove koje pravim i oni uglavnom sad kako sam otkrio Elementor i krenuo da radim s njim, skoro isključivo radimo sa njim. I uglavnom mi bude ispod 2 sekunde mi bude load time. To će dosta uticati od toga na koji način vi optimizujete sadržaj i šta se stavite na njega. Ono što jeste tu bitno, kao što si sam rekao, tema, na primjer Avada, ja sam dugo godina koristio multipurpose teme, znači ta jedna tema može da ima jako puno izrenice. Da bi oni to postigli, oni moraju da imaju jako puno funkcionalnosti, onda oni pravi custom post type za testimonial, za portfolio, za jedno, za drugo i onda to otprilike jako puno naduva tu temu i sa skriptem i sa svim. To je onda problem. Ovde je super što ja bukvalno koristim besplatnu temu koja se zove OceanBP, na primjer u ovom primjeru. I ona je poprilično lagana. Postoji plugin koji se zove Ocean Extra, koji instaliraš i onda bukvalno možda gasiš stvari koje ti ne treba. Znači ne trebaju mi slajderi, ne trebaju nova i pogaćaš, on pogasi sve te skripte i onda ti sad bude u startu mnogo lakše. Ali kažem, s jedne strane tema, Elementor kao takav je dobro sada već napravljen. On je pre nekoliko nedelja dostigao 2 miliona aktivnih instalacija. Zaista je jako velik tim. Ja bih htio vam da pokažem, ovo je nešto od mene. Kolega, ja smo gledali i fasciniralo me sad. Ne vem da će zvuk. Ali, koliko su oni uložili jedan promotivni slip, oni su mala WordPress kompanija, ovo je da je jako napravljeno. Ovo je kad su izbacili funkcionalno za pop-up da se bavi. Pomera izradu landing page-a na novi nivo. Pomera izradu landing page-a na novi nivo. Znači, zaista su onako kreativni likovi, rade tu i napreduju i stalno, iz nedelju u nedelju bude neki novi feature. Odmah naprede tutorial, odmah se javljaju na mail, zaista je i zajednica je jako velika i pravi jako puno, postoje dodatnih pluginova za Elementor, tako da se jako to lepo razvija. Oni su, ja mislim, najbrže porasli od svih bildera i dobra plugina. Znači, toliku naglu popularnost nisam vidio do sada u WordPressu. I to je zaista zasluženo. Ok. Sada ćemo da krenemo i da napravimo novu stranicu. Ono što je zanimljivo sad za WordPress, sad ne znam ako se ne bavite toliko njime, pre smo imali klasičan, znači naslov, ispod smo imali onaj text editor i to je bilo zvonost. Sada WordPress ima svoj neki page builder koji zove Gutenberg i koji je ok, znači nudi zaista solidne opcije, ali u mišljenju ja, ako treba da predam klijentu sajt, daćemo vratno s onim klasičnim editorom, a ako mu treba page builder, to će biti onda Elementor. Tako da, možemo da napravimo samo da sačuvamo stranicu i onda imamo edit with Elementor. I kada editujemo sa WordPressom, ja u jednom tabu kucam sadržaj, onda otvorim novi tab i tamo onda gledam sajt. Super stvar kod Elementora jeste što ovaj dashboard zauzima veoma malu širinu i onda možemo da vidimo sam sajt. I uvek možemo da sklonimo taj neki admin deo i da vidimo sajt u celoj širini. Ono što je osnovna stvar jeste da se prave ove kolone. Znači kako da podelimo sajt na 2, 3, 5 kolona, jedna trećina, 2 trećine i tako dalje. Recimo da nama treba jedna kolona i dodajemo tu sada naslov. Da bi ubrzali proces, ja ću kopirati i njega ćemo ostavimo da bude
H2 i stavit ćemo još jedan ovaj predimenzionisani i sve kao što vidite drag and drop. Centriramo jedan, centriramo drugi. Kada se pravi sajt, mi uglavnom gledamo, posmatramo sajt na nekoliko nivoa. Jedno je što se tiče sadržaja, jedno je što se tiče dizajna, korisničkog iskustva, imamo brzinu učitavanja, imamo bezbednost i tako dalje. Znači ima nekoliko slova s kojim vodimo računa. Jedno od njih jeste optimizacija sajta za pretraživače. I po nekim vodeljama kaže treba da imamo bar jedan, to je treba da imamo jedan H1 tag. I ja ću ovaj drugi naslov postaviti da je H1. I koliko vas zna HTML CSS? Stidljive ruke. Kako se zove? Odlično. U suštini, ovo je, ukoliko znate neke bar osnove CSS-a, Elementor će vam biti mnogo lakše da savladate. Ja sada znam da ovdje imamo, znači, svaki od ovih elementa nam povedem na sadržaj, stil i advanced. I sada ja želim za ovaj drugi naslov da povećam sam font. I imamo taj typography i možemo da vučemo ovaj slajd. Ostane ovdje. Ja sam u ovom slučaju, pošto još ako znate malo HTML-a, bit će nam život još lakši. Znači ovdje sam ja samo napravio da tačno se dijeli, da prvo nam se u novi red tačno gdje ja hoću. I onda dobijem tu neku vizualnu piramidu. Kada se kreće projekat, ja sam ovdje sad uskočio, znači instalirana je tema i već uređena navigacija, postavljeno novo. Uglavnom, kada se kreće neki projekat, treba da znamo koja nam je paleta boja. Znači ja uglavnom imam jednu primarnu akcent boju, koja je uglavnom neka jarka boja, sekundarnu boju i boju neku za tekst. Tako da, meni je primarna akcent boja ovdje ova plava i sekundarna mi je jedna nijansa zelena. Ono što je dobro jeste što možemo da ovdje podesimo defaultne podrazumevane boje i tu imamo ovu plavu i ovu zelenu koju koristi za naslove i neke druge elemente. Default fonts, znači da odmah bude odabran taj font i color picker. Pošto jako puno ćemo koristiti color picker, onda ja rekomendujem crnu, belu, akcent boju, primarnu i sekundarnu. Tako da, sad treba da dodamo ovu sliku koju upoznate. Struktura Elementora i u većini page buildera je podeljena na tri nivoa. Imamo nivo sekcije, nivo kolone i nivo samog elementa. Kod sekcije uglavnom vidimo da li je ona ima određenu širinu ili je širina celog ekrana. I sada, što se tiče samih kolona, znači možemo imati 2, 3 i tako dalje, i unutra možemo imati, u svakoj koloni možemo imati po nekoliko elementa. I ja ću sada na nivou sekcije da odem u stil i ovdje imamo background. Mogu da odaberem fotografiju, obavezno, važno da li ima ovaj alt tekst zbog SEO. I tu smo ubacili ovu pozadinsku sliku. Ovdje treba da promijenimo samo page layout da bude Elementor full width. Znači, on onda, sama stranica dozvoljava Elementoru da ode na celu širinu. Vidjet ćemo da je slika malo predimenzionisana. I to možemo da redimo. Znači, ako obratite pažnju, ovo su sve, znači position, attachment, repeat i size su sve neki property za CSS, ali ovdje imate to da odaberete na padajući menu. I možete da kliknete i da se igrate, ali position, center ili top center, mislim da dosta sam objašnjava šta je. Dok u CSS-u vi morate da znate koje parametre on prima. Tako da,
ćemo stavimo za repeat, no repeat i cover partner. I možemo da stavimo ovde na layout, pošto ova sekcija će zauzimati visine koliko su sami elementi. Nema veze što je slika veća, pošto je slika postavljena kao pozadinska. Ja hoću da ona uvijek ima određenu visinu. I ovde pod height možemo da stavimo fit to screen i ono će zauzeti koliko je ekran, taj viewport. Ono što isto možemo da uradimo jeste da kažemo koja je minimalna visina i da izrazimo u pikselima, na primjer 800. Sad, ovo je u nekim slučajima ok da se koristi, problem je što ja sad ovde radim na laptopu, na monitor velikom, to će malo drugačije izgledati. Zato imamo ovo VH, znači vertical, to je, izvinjam se, viewport height, znači to je koliko je ekran. I ako ovde za viewport height stavim 80, to će značiti da on treba da uzme 80% od ekrana, koliko je ekran. I samim tim odmah imamo lepši prikaz. Sad, ono što se ovde javlja kao problem, ili još bolje kažem izazov, jeste da tekst ne bude baš čitljiv. Koju god boju da stavimo, to će biti onako problematično, jer imamo svetle, tamne delove i onda nijedna boja neće baš odgovarati. To je super onda da, kao što vidite ovde, da imamo neku boju preko. I onda uđemo lepo u Photoshop, stavimo boju preko i vratimo se nazad, ponovo uploadujemo fotografiju. A može on neki overlay da stane? Zato što ne moramo to da radimo. Tako je. Sad imam bombonu, dobro mi bombonu. To se zove... odlično. Reci ti. Možemo stavimo neki overlay u Elementoru. Tako je, tako je. U suštini... Šta će nam fotografija ako se ne vidi od naslova? Fotografija, kao što je rekao, znači ne treba nešto da bude što je primarno. Znači, to nije nešto što mi želimo da iskomuniciramo. Ono je tu da popuni i da da neki osjećaj atmosfere, ali nikako nije primarna stvar koju mi komuniciramo. Primarna stvar koju mi komuniciramo jeste taj naslov i podnaslov. Znači, ona je tu da stvori neku atmosferu da mi u prvih 3 sekundi kada dođemo znamo ok, to je neki prostor, računari, to neki ljudi radi, aha, coworking space, povezujem, razumem. Znači, ali nikako da, ako imamo fotografiju proizvoda i želimo to da iskomuniciramo, sad, na primer, Apple site, pa želimo telefon, znači on neće biti u pozadini. On mora biti onda sastavni deo te priče koju želimo da ispričamo. Okej. I, znači, na nivou sekcije pristupamo podešavanjima, znači, kada kliknete na ovaj section. I kod stila mi dole imamo background overlay. I imamo solid, kao klasik, i imamo gradijent. Ja sam odabrao gradijent, ovdje u Color Pickeru, kao što sam rekao, sam ja već stavio tamo da defaultna bude moja boja, moja ova plava. I druga, da bude ova zelena. I sada možemo da se igramo dodatno sa podešavanjima sa uglom ili ovo je napravljeno pesati na 100%, a mi želimo da bude onako probitna i koliko će da zauzme jedna boja koliko druga. Sada kada bi još ovaj tekst stavio da bude bele boje, da bi bilo još, onda bi bio još veći kontrast. I sada se ovo mnogo lakše čita. Dobro, i želimo da stavimo odmah i jednu drugu. Ja uglavnom, mislim, dobro je da imate jedan poziv na akciju koja je odmah above the fold i jedan koji je negde niže u stranici, jer imate ljude koji, rekao, hoću sad doći na sajt, ja na primjer sam ovde stavio dugme na kojem piše schedule your tour. Znači, možete da zakažete da vam koordinator pokaže taj prostor, tako Marija. Ali rekao, hoću doći na sajt, pročitam, ovako je ovdje prostor, hoću da...
Ali, postoje ljudi koji nisu tu prvi put. Znači, oni su već bili na sajtu, pogledali sve, otišli, posle su vidjeli vaš post na Facebooku, onda su otišli kući, googlali, došli na vaš sajt i sada su spremni. Znači, ne dolaze svi prvi put na vaš sajt. Sada, znači mi ovdje sa leve strane imamo te različite elemente, module ili zavisi kako koji builder zove. I od naslova, slika, tačnog teksta, dugmadi i... sad ovo su neke pro verzije. Većina stvari koje ću vam ja danas pokazivati jesu rađene u toj besplatnoj varijanti. Pokažu sam samo nekoliko i to ću vam baš naglasiti šta jeste pro. Ali ja sam cijel taj kurs odradio samo sa besplatnim elementom i pravili smo zaista zanimljive sajte. Tako da ima dosta ovih elemenata, postoji naravno i WordPressovi ovi i postoje pluginovi koje možete dodatno da instalirate koji imaju svoje dodatne elemente za sam elementom, galerije, kontakt forme i tako dalje. Da se vratimo na naše dugme. Kod dugmeta možemo da imamo predefinisane veličine i možemo da biramo i neku ikonicu. Također da biramo da li će ona biti pre ili posle. I kod stila možemo da odaberemo pozadinsku boju, hoće da to bude zelena, a kada se pređe mišem, da bude ova plava. I evo, to je to. Isto tako, kad smo u opcijama za hover, možemo da odaberemo i neki vid animacije. Sad, ono što sam ja još dodatno ovdje uradio, jeste da sam stavio, ova slika je sad fiksirana, ako pogledate ovdje, ona ima, to je što ona prati stranicu, a ovdje je fiksirana u pozadini. I to radimo ovdje u podešavanjima, znači, attachment fixed. I sada će ona biti zakucana tamo i onda imamo taj neki takozvani parallax efekat. U svakom momentu imamo ovu ikonicu ovdje i možemo da vidimo šta smo do sada uradili. Ja kada dobijem da radim neki sajt i dobijem sadržaj, pored svog ovog digitalnih stvari koje su mi danas pristupačne, ja uzmem običan A4 papir, hemijsku olovku i sa jedne strane pišem šta je sve bitno da, pogotovo ova početna stranica sadrži. Jer meni, uglavnom, početna stranica zauzima 50% projekta koji treba da uradim. I onda pišem s jedne strane papira šta je sve to bitno. Znači, bitno je da se vidi koji su to benefiti, bitno je da sad, ja sam uzeo primjer Startni centar, pa sam upoznat. Nama je bitno da iskomuniciramo, da imamo deo koji je vezan za edukaciju i deo koji je vezan baš za sam coworking. Znači, koji su benefiti, da se prikazuju fotografije prostora ljudi, da su nasmijeni kako rade, eventualno testimoniali, gde se nalazi i tako dalje. I onda pišem sve te stvari koje treba sadržati, koje će biti elementi. I onda okrenem taj A4 i onda krenem da crtam. I onda crtam na osnovu elementa, na osnovu sadržaja, znači sadržaj diktira dizajn. I to je ono što je jako bitno da shvatite, jer nije ideja da mi sad krenemo da stavljamo slajdere, kolone, slika tekst, kad nemamo sajt. Ja odbijam da radim sajtove sve dok ne dobijem sadržaj. Jer dešava se da ja napravim sajt koji je strava i onda klijent kaže, ali ja nemam od sadržaja ovo, nemam ovo i nemam ovo. I onda onako iseckamo sajt i onda ne liči ni nešto i to jednostavno ne može tako da se radi. Znači, sadržaj diktira dizajn, ja dok ne dobijem sadržaj, ja dajem rokove za sajt na osnovu, stoji od dana kada je dostavljen celokupan sadržaj. Znači, od tada se računa moj rok za dostavljanje sajta. Čekajte, a promeniti sadržaj recimo kao neki blogovi, znači ono što se dodaje... Ok, to je dinamička vrsta sadržaja i to je ok, znači dostavite 3, sad tu se zna se kako izgleda blog stranica. Sad da to ima 3 ili 33, struktura će biti ista. Ali, kako se da pogotovo za početnu stranicu, koju ja pravim da budu kao raskrsnica svih najbitnijih stvari koje će se nalaziti na sajtu.
Tako da mi je jako bitno da kažem, da znam šta je sve u navigaciji, da li imamo fotografije, čime se bavi taj vaš proizvod, usluga i tako dalje. Ok. Možemo da napravimo landing page. Da, apsolutno da. Da, sad. Kako se zove, napravimo jedan poseban dan, samo radimo brainstorming, odaberemo proizvod, odaberemo sve, podelimo se u timove i radimo. Kada sam radio prvi WordPress kurs, onda sam spojio jedan moj prijatelj je u Kolicima i njemu je trebao sajt, mu su ljudi, poznati ljudi donirali mnogo stvari i onda je on to pokušavao da prodaje preko društvenih mreža. Poznati košarkaš mu potpiše loptu pa mu daje i onda on to možda prodaje da skupi pare za neko dalje lečenje. I onda smo pola kursa sam ih učio kako da pravi sajt, a druga polovina kursa sam ih podelio, ok, koga zanima PR, marketing, vi ste jedan, ko je dizajn, vi ste treći, ko je programeri, treći, četiri, podelili u timu i onda smo napravili taj sajt i aktivirali ga, tako da ta ideja je baš super da ono pravimo za konkretne stvari. Ok, i ispod imamo deo koji je vezan za same benefite. Tu sad ima, ovo jesu sami benefiti. Dobra stvar je, ja baš, drago mi što je on spomenuo Apple, da ne budem ja prvi, pošto volim kao brand, ono gde su oni promenili fokus jeste da ne treba da pišete toliko u startu o feature-ima, o tehničkim karakteristikama, znači koliko nešto ima giga rama i koliko je hard. Znači, nego treba da više se koncentrišete na to kakvi ćete vi biti ukoliko budete imali to, kakav će vaš biti život, koje moći ćete vi dobiti, šta će vam biti lakše, koliko ćete vi biti kreativniji ukoliko budete imali taj proizvod ili uslov. Jer mi sad ovde možemo, na primjer, za coworking da vi ćete biti produktivniji, vi ćete u sredini koja nema distrakcija. Znači, sve te neke stvari koji su benefiti, a ne koje su tehničke karakteristike, kao što sam ja možda ovde nabrao. Ali, kad god možete da istaknete prvo benefite, uradite to, tehničke karakteristike, iako su bitne i nalaze se, ali ih stavite u drugi plan. Okay. I nama treba i dalje jedna kolona, dodajemo naslov, sredina. I sada, pošto je, ne znam koliko se na projektu vidi, pozadina je siva. Ja želim da bude bela, znači možemo za pozadinu sekciju odabrati, kada odabramo klasik, to može biti ili fotografija ili boja, isto tako može biti gradijent ili čak video, s tim da na videu obratite pažnju samo da to bude neka kraća forma, da ne bi brzinu ubilo. I sad ovaj naslov ćemo povećati. Jako je zalepljen gore, to je isto bitno da i u samom dizajnu, znači morate dati prostor da vaš sadržaj diše, znači on je sad jako zalepljen gore. I u CSS-u to možemo vrlo lako rešiti uz pomoć paddinga i staviti 30-50 sad, zavisi šta mi lepše. Dobro, i ovde možemo čak staviti da širina ovog kontejnera bude, na primjer, 800. Da ga suzbije sa strane. I ovde već možemo staviti ove dividere. Samo stavimo tekst. I sad što se tiče te optimizacije sajta za pretraživača, znači kad vi kucate nešto na Google pa da budete prvi, tu je bitno da što pre vrha stranice imate tekst u koji će onako deskriptivno opisivati to čime se vi bavite i da sadržite vaše ključne reči ili fraze. Znači to što vi znate da se vi bavite coworkingom i što imate sliku coworkinga, to u Google ne znači baš puno.
I ako stavim ja u naslovu coworking, znači vi morate, da kažem, deskriptivno da opišete. Tako da, što pre vrhu stranice gledajte da imate neki taj tekstualni deo. I ovdje imamo ovaj divider, koja je sad ovako njena težina, možemo kažemo, ili debljina, možemo kažemo da je 5, boja zelena i širina, možete birati između procenata i vaš piksel. I sad ako ovdje stavimo da je 100 piksela i da bude na sredini. I to je to. Ovdje ćete primetiti da je malo veći razlik između elementa. I ako vidite da ovdje sad postoji neko odstupanje, to postoji, znači, opcija ovdje je u podešavanjima za kolonu, widget space, znači, defaultno je ovdje 20, sad ako ja stavim 0, to će da se suzbije. E sad, ovdje ćete vidjeti, ono što elementarima zanimljivo jesu ovi divideri, koji daju onako lepo vizualno izgledaju i nisu toliko česti danas u web dizajnu, bar ne u velikoj većini. Tu možemo da, kada odete na podešavanje za sekcije, imate, ne sekcije za stil, shape divider. I možete birati da li za vrh te sekcije ili za donji deo i ja sam tu stavio, sad ćemo vidimo, jeste mountains. I super je što možete da menjate određene aspekte. Kako to izgleda? Dobro. Idemo dalje. I sad ovdje imamo ove neke feature, benefite koje ćemo sada napraviti. Ovdje vidimo da ima 4 kolone. Da, 4 kolone. Odmah stavim da je od dela. I ovdje Elementor ima icon box, znači to mi treba. S tim da sam ja ovaj tekst eliminisao. Ovdje je Wi-Fi i ikonica je Wi-Fi. Dobro? I sada u stilu ćemo samo još malo da prilagodimo. Što tiče sadržaja, ja želim da moj tekst da boje ne bude akcent, nego da bude ovako. I zelena ikonica. E sad, ja mogu da idem ponovo. Znači, želimo ovdje icon box i ponovo isti proces. Ono što je dobra stvar kod Elementora, mada to imaju i drugi bilderi, jeste možete vidjeti, na primjer, desni klik i duplicate. I duplirati. Ili da ja samo mogu da menjam ikonicu i naslov, ne moram da menjam ponovo boju i tako dalje. Isto tako, ako vidite desni klik, malo slabije vidim na projektoru, ali svako od ovih, to je većina ovih opcija, ima šofer. Znači, Ctrl+D i možete da duplirate te elemente. I isto tako možemo da dupliramo celu sekciju. I mi smo onako veoma brzo sad uspeli da izmapiramo. Sad idemo samo i menjamo same ikonice. Svaki builder do sada je imao mogućnost da vi uzmete jedan element ili sekciju ili stranicu i sačuvate. I to sad ima i Elementor i to nije ništa novo. Ali ono što je Elementor uradio, ja mislim da nijedan builder pre njega nije uradio, jeste da možete da sačuvate stranicu ili sekciju, ali možete da je sačuvate na računaru i onda da je upotrebite na drugom sajtu. Svi ostali builderi su mogli samo u okviru tog sajta da koriste te stranice. I to je ono zašto mislim da je Elementor dostigao tako brzo popularnost. Zato što imate jako puno, imate da preuzmete besplatno 300 tih blokova ili sekcija ili stranica, besplatno.
to sačuva kao neki JSON format, nije bitno, i vi sa jednog sajta ubacite na drugi, promenite akcent boju i imate sadržaj, poziv na akciju, galeriju koji je prilagođen vašem sajtu. I to je ono što je element od novo. Ovde sada kada kliknem na ovaj folder, imam My Templates i ja sam ovde čak pravio raznorazne varijacije. Evo, to je ono što smo mi radili. Postoji varijanta da ima pozadinu. I postoji nešto što je bilo na originalnom sajtu koje je urađeno više kao duhmet. I, znači, vi sada veoma brzo možete da dođete do 3 različite izgleda samih tih benefita i da vidite koji je vama lepši, koji se vama bolje uklapa u dizajn. Evo sada bi stigli da pređemo što više. Zamenit ću ova dva i to je naša sekcija za mene. Da li imate do sada nekih pitanja? Da li nam je okej? Možeš jedno pitanje, ali nije vezano za statiku. Recimo, kakve Elementor ima dodatke, recimo, za sajtove koji su kompleksni, kao što su, recimo, real estate, trend sajtovi, tako dalje, tipa one interaktivne mape, i da li ima tako nešto već out of the box ili... To je svaki projekat je kompleksan za svoje. Ono što ima i ono što ja nisam stigao da se pozabavim konkretno sa Elementorom, radio sam obrani, jeste nešto zove custom post type. Sad ne da se radi s njim u suštini, upravo to. Znači, on ima jako dobru integraciju sa custom post type. I postoji na njihovom blogu mene stalno jure na Facebooku baš sa tim blog postom. Znači, imaju i blog postove, evo, real estate website, dynamic real estate website. Znači, količina sadržaja koji oni prave, blog postovi, tutoriali, oni koji prave. Još plus imate tonu youtubera koji žele da nam skrenem pažnju na ovog momka, čoveka, koji ima fenomenalne tutoriale. On ima WordPress design with no step skip, tako nešto, step by step with no step skip. Ono što je meni bilo jako zanimljivo, kako je on uradio, imao je jednu prijateljicu koja je krenuo svoj biznis kao fitness trener i bukvalno je uzeo njen primer iz nedelju u nedelju kako je on radio taj njen sajt. Znači on je kupio knjigu o fitnessu, pročitao. I sada, na primjer, jedna od jako dobrih savjeta koju sam pokupio od njega, ja sad bi otišao na gomilu nekih fitness sajtova, pogledao domaću konkurenciju, stranu konkurenciju, video otprilike šta oni rade i video šta oni imaju od sadržaja i napravio tako sajt. On je otišao na, mislim, Amerika to, pa je otišao na Yelp i sad tu imate profile fitness trenera. Ušao je na profil fitness trenera, totalno mu je nebitno čime se taj trener bavi. On je otišao na reviews, znači na recenzije tog fitness trenera i onda je čitao. Veoma mi se sviđa kako to radi ovaj fitness trener Marko, jako mi je značilo kod njega što je pristupačan, što je otvoren za pitanja, i onda je gledao šta ljudi cene kod fitness trenera i onda je napravio spisak toga i onda je te stvari uključio u naslove koji su u sajtu. I to je, na primjer, on jako lepo predstavi proces sajta, znači, ok, buhvati on tehničke neke delovi, tehničke tutoriale ćete naći svuda, ali Tyler Moore se zove. I eto, ono što sam pričao za Elementor da može da se sačuvaju oni template-ovi, kod njega imate templates i evo, možete da birate iz njegove galerije celokupne stranice. Evo, upravo je taj sajt koji je radio za... I ovo je sad cijela stranica koju vi možete da preuzmete. I on ima tako kategorije, na primjer, client testimonial. Kliknete, evo, kako izgleda to, preuzmete ovaj zip, otpakujete i importujete u Elementor i odmah dobijete ovakav izgled. I
kažem, to onako dosta ubrzava. Zato kažem, jako će da se promeni sam taj web dizajn. Nije to više sad ograničeno samo kao ja sam programer, ja sad tu znam kako da namestim sajt, da iskodiram, ja sad tu kucam. Sad, to ne znači da ja poštujem programere i to su meni čarobnjaci. Ali to što pre ste trebali da imate neko ko će radi front-end, back-end, SEO i sve to posebno, to ne znači sad što mi znamo WordPress da treba znamo samo da napravimo tehnički sajt i to je to. WordPress nam omogućava da možemo se bavimo drugim stvarima i da učimo još stvari. Ja, na primjer, zato volim marketing, SEO i mogu da radim gomilu nekih drugih stvari i da kažem, nadogledim svoju cenu, tako što ću znati ostale oblasti. Zato što mi tehnologija to dozvoljava. Tako da kažem, sad odete klik template, install i dobijete vi stranicu. Nije bitna stranica. I ono što je on jako lepo napomenuo, kaže, ja redko kad importujem, kao što sam pokazao, cijela ona njegova stranica. On redko kad importuje cijelu stranicu, ali importuje blokove. Znači, to je ono što je u suštini na koji način ćete dobiti jedinstven sajt. Ako vi importujete cijelu stranicu, izmenite naslove, verovatno će to i neko drugi raditi, onda ćete imati klijenta koji će reći, ovo ima isti sajt kao ja. Zato se skoncentrišete na te same sekcije, na samo blokove. Kažem, kao što imate kod njega, ukucate to templates. I izaći će vam to na tome. Sam Elementor ima ovoj mojim polaznicima. Ja ovo nisam rekao do poslednjeg dana ovu stvar. A mislim da niko od njih se čak nije ni skonto. Vi kad odete na ovaj templates, vi ovdje imate jako puno gotovih sajtova. Znači, koji na jedan klik vi cijelu stranicu importujete. Znači, ovo je Elementor napravio i ovo imate. Za raznorazne teme, znači, jako puno ih ima. I imate posebno napravljate još blokove. I sad vidite, kažete ja hoću, na primjer, kontakt stranicu. Imate gomilu kontakt stranicu. I klikli ga, ovo ništa tada ima kažem, ovo ništa ne bi radili, samo bi išli i klikali. Ovo treba da vam ubrza proces izrade, ali nikako da zameni vaše znanje. To je ono što je jako bitno. Ja kad se krenuo da učim HTML i CSS, odmah sam znao da ima onih kod editora koji vi krenete da kucate, on sam iskucava. Ja namjerno nisam to treba da koristim, jer potrebno je da razvijete tu mehaniku i tu rutinu da znate kako se koji program zove. Tako da, kažem, opet treba da vam ubrza, da znate da napravite svaki od ovih, a samo vam skrati vreme. Dobro, ajde kad smo već tu, ovo je plugin koji je ono što je Elementor napravio na steroidima, kako se zove. Ako znate za Team Forest, to je najveća biblioteka WordPress tema, između ostalog i drugih stvari, ali oni imaju Envato Element, se zove plugin, i oni tek imaju jako puno sajtova. Znači, čak sam našao i za coworking. Mislim da je ovdje. Ima, ne znam u kojoj kategoriji, zaboravio sam, ali imaju čak i za coworking. Znači, evo, 74 sajta imaju. I to sve, većina stranica, nekoliko home, services, contact, our history, i vi samo ubacite. Pored toga, nezavisno, imaju ove blokove. Znači, opet imate, na primjer, Hero je taj početni dijalog. Ja sam scrollovao jedan dan. Je li Elementor smanji slike? Ne. To je ono na što treba da obraćate pažnju. Znači, generalno, najveća dimenzija koja treba da je 1920. Ja čak nerado stavljam i tu dimenziju, stavljam 1360, ako je pozadinska slika, sasvim je dovoljno. U Photoshopu uvijek idem file save for web na 60%. I postoji odličan nekoliko nebitno. Smašiti. Sad, ima nekoliko koji se slično zovu.
ima smušit, risnušit, ima ih nekoliko nebitno. Većina njih dobro radi, treba vidjeti, ovaj vam najmanje ograničava. Šta on radi? Vi kad uploadujete fotografiju, on je dodatno još kompresuje. Tako da, fotografije zaista mogu da... Koji posting koristiš da efikasno bude sve? Šta koliko? Posting koji koristiš? Posting? Da, najčešće. Pa najčešće sad... Pa neki bazični, recimo kad ja uglavnom pravim prezentacijone sajtove, većinom nam je na kontratimu, i ovo preporučujem i dosta imamo na Minetu. Imali smo mi naš server, Nemačka, Hetzner, ali to se pokazalo jako, da smo postali da budemo posting kompanija i onda nismo mogli više to da izdržimo. Tako da, ali samo nemojte da idete metodologiju najjeftinije ponude i bit će okej. Kako se zove, tako da ja dobro uvijek poručujem kontratim što se tiče naših. Ako radite za domaće tržište, dobro je da naći hosting provider koji ima servere ili u Srbiji ili ovdje negdje u Evropi. Strana varijanta, tipa SiteGround ili nešto. Nisam toliko stranih klijenata, ali kolega jeste, tako da verujem da on može da poruči neke hosting providere. Pa sad, od stranih i može čak i DigitalOcean, mada ovdje mogu pomenuti jedan nemački što ide preko Drax hostinga, na primjer. Tako da, to je ono što bi sad mogla na brzaka da pomenem. Ok, i sad ovo je veoma često neka kombinacija da imamo slika teksta. Ovdje sam ja sad napravio takvu kombinaciju da, ok, naslov, tekst, slika, ali sam ovdje htio da izbjegnem da mi bude slika baš kao imidž, nego sam, zato što kad se uvijek responsive, onda ona neće baš toliko lepo pratiti. Zato sam ja stavio da ovo bude pozadinska slika i onda mnogo lepše prati stranicu. I hajde to sada da vidimo. Znači, sada nam trebaju dve kolone i stavit ćemo. One ovdje za veličine imaju neke svoje predefinisane, još ćemo samo da ovdje stavite neke veće. Dobro. I treba tekst. Zato je meni jako bitno da znam kako će izgledati stranica, jer kada krenem da ovdje, vidite kada ovako neslično pristujete, vidite ovdje ima div, class, elementor, nešto, neka čudna slova, to znači da uvijek treba da idete paste as plain text i da pastujete ovaj tekst, on je delano neće biti problema. I ovdje sam stavio justify, zašto sam htjela tako neki kockasti izgled. Sve nešto da dodam, ne znam za Mac, ali za Windows, Shift, Ctrl V. Da. On će onda samo čisti tekst staviti u plain tekst. Tako. Možemo sada da uzmemo, ovdje je sad super da imamo ovaj divider i želimo da ga pomerimo dole. Ali sad ako je jako velika razlika, ne možda vidimo, postoji navigator i ovdje možete vidjeti sve sekcije i kolone. Znači ovo je prva sekcija, u drugoj sekciji ima jedan kolon i evo ga divider. I ja znam da ja želim njega da pomerim u ovu posebnu sekciju u prvoj koloni i njega mogu da pomerim na ovaj način. Tako da ako se izgubite imate ovaj navigator, ako imate veći monitor možete čak da ga zalepite sa desne strane, ali uvijek možete da ga pozovete ovdje dole. Dobro. I stavit ćemo da ova kolona ima plavu boju, onda moramo da promenimo samo boju naslova. Ono što može da bude zanimljiv efekt, onako lep detalj, jeste da ja stavim naslov da bude baš beo i stavim tekst da bude beo, ali tekstom samo malo smanjim, na primjer, transparency, providnost, tipa na 80. I onda dobije nekako
nije toliko očigledna promjena, ali ne iskače toliko iz ekrana. I ne može da se čita uopšte. Pa sve zavisi. To ne zavisi, tekst treba da bude crno-beo, crn tekst na bijele područje, ako hoćete ga čitati. Ovo ne može da se čita. Znači ja kad bi vidio ovakav sajt, momentalno više nikad ne bi tamo otišao. To je okej, to je sasvim okej. Ja smatram da ne mora da bude, mislim, to nije nešto, čak nešto sam ja izmislio, to je neka dobra praksa koju sam ja uzeo. To je loša praksa. To je loša praksa. Ali, ako bi nam sad dizajn se svodio na crni tekst na bijeloj pozadini, to jeste knjiga i to nije web sajt. I ne mogu svi sajtovi da budu crni tekst na bijeloj pozadini. Želite da pročitate tekst ili da gledate slike, to je pitanje. Jeste, slažem se. Ne, treba da ga čitam, ja ga ne mogu čitati ako nije crno-belo. Okej. Znači ovo je slika, nije tekst. Ovako tako je. Sad ovdje vidjet ćete da ova moja kolona ne ide do kraja, a ja želim da to bude tako. I zato ću ovdje u podešavanjima za sekciju promijeniti se box na full width. Sad ovdje je onda zalepljeno skroz od ivice do ivice. To mi se ne sviđa. I ja bih spinao onaj kockasti izgled na podešavanjima za kolonu. Stavit ću malo ozbiljniji padding. Ovdje, možda čak i malo. Znači ja sam baš ovako uželio da ima taj neki velik. Dobro, i ovdje želim da, kao što sam rekao, za pozadinsku sliku i dalje možemo da stavimo i klasično ovako sliku, samo imamo. I to onako, sad mogu ja tu da mijenjam neke dimenzije, ali nikad to neće sad, nikad neću ja to moći baš da uklopim. Mogu ostavim tačnu dimenziju, onda tačnu sliku, ali ja želim da to malo se bolje prilagođava. Zato sam na nivou kolone, samo kao pozadinsku sliku stavio istu koju hoću, a tekst tu i ništa se ne dešava. Pozadinska slika da bi se prikazivala na nekom elementu, on mora da ima neki sadržaj. I ovdje mogu samo staviti ovaj spacer i to je to. Znači on samo odbija kao neki padding ili marginal, samo odbija i sada ponovno imamo da je ova fotografija predimenzionisana i možemo da kažemo repeat, no repeat, size, color. I neko nam je marko sad odsečen. Sada ovdje, ovo je klasična stok fotografije gdje imamo subjekta u jednom dijelu i onda imamo ovaj copy space koji je ostavljen da možete da stavite neki tekst ako radite neku pripremu ili u suštini da ide neki naslovnik. Zato imamo ovaj position i možemo da kažemo center left. I sada se mnogo bolje ona upravo. Sad, sve je vezano za produktivnost i ja znam da ja želim da imam onaj efekt da izmeniš slika, tekst, slika, idem duplicate, ja mogu da uzmem cijelu kolonu i da je prebacim s ove strane. Onda ovdje zamenim sliku sa melonom. Sad ovdje isto bitna stvar, zašto da ova slika bude baš ovdje dole, a da ne bude ova situacija. Sad ćemo paliti naš navigator. Da, crtava Z ovdje radi, znači on tu je crtava Z. Sekund. Znači da je obrnuta situacija. Sada da mi baš ne može. Evo, ovo generalno ne volim da radim zato što on ovdje gleda ka ničemu, a u ovoj varijaciji on gleda ka sadržaju. Znači ništa od ovih stvari vama neće napuniti revolucionarnu
razliku, ali spoj svih ovakvih sitnica hoće. Znači, meni je ovde bitno da ja kad gledam njega, vi kada vidite fotografiju nekog, kad gledate nekog, on gleda u nešto, vama onda pogled ide za tim. Tako da sam ovde namerno odabrao da on gleda u sadržaj koji ja želim da iskomuniciram. I samo ćemo brzinu zameniti tekst. Inače, jeste da možete kliknuti ovdje i onda dobijete ovdje editor, možete odmah direkt ovdje da manipulišete tekst. Ovaj. Ajde da provedimo dok smo došli. To je to. E sad. Ovo izgleda sasvim pristojno na laptopu. Ono što Elementor daje jeste da možete da vidite kako izgleda pre svega na mobile. I ajde da pogledamo. I situacija nije baš najradosnija. Preterno 3 reda. I ovo je nešto što, u čemu se Elementor pokazao veoma dobar, a to je taj responsive design. Znači, način na koji mi možemo da prilagodimo sadržaj na mobilnim uređajima i da odvojimo desktop, mobile i eventualno tablet. Određene opcije u Elementoru imaju ove ikonice. One, kad gledate desktop verziju, one piše size i onda ima ova ikonica na kojoj, verujte mi, je ikonica monitora ekrana, možete ne vidjeti sad iz ove daljine, i kad kliknete onda imate tablet i mobil. I čim pritisnete, ono se promeni. Što znači da na desktopu je sada 80 piksela je font, ja kad prebacim na mobile i stavim 56, on će, samo na mobilnom će biti onda 56 piksela, znači media queries, kada bi govorili o samom CSS. Ista stvar je, vidite ovde i za sam padding. Čisto tako možemo da promenimo na 58. Da, ovde sad, po defaultu on, ako imamo 4 kolone, on će staviti da budu jedna ispod druge i to je okej. S tim da meni su ove ikonice veoma, da kažem, male i nepotrebne da budu stvarno jedna ispod druge. U određenim galerijama vi možete da kažete ja želim na desktopu da bude 4 kolone, na mobilu 2. Ali pošto je ovo svaki element za sebe, mi nemamo tu povezanost. Sad, postoji elegantno rešenje kako to može se uraditi u Elementoru. Znači, kliknete na podešavanje za kolonu i onda piše vam column width i vi upišete 50. I onda će zauzimati 50% širine. Uradimo to i za sledeću i on će preći gore. Možemo da idemo da kopiramo i da pastujemo ceo element, kao duplicate. Ali kada uradite copy i posle kada desni klik imate paste style i možete da idete, samo da vidite da sam dobro sve radio, i možete da idete tako i samo da pastujete stil na svaku od tih kolona i ne morate idete svaki put i da kucate 50. I ovo sad, pomenimo strane, i ovo sad mnogo lepše izgleda, smanjili smo ono koliko mora da se scrolla, a opet je dovoljno da tekst bude čit. I sad opet naravno treba voditi računa jer ne bi izgledalo najlepše, možda bi ovo bilo okej da bude 3 reda, ali imamo 8 tih feature i onda je super da bude parametr. Dobro. Ovdje imamo sad problem što je i dalje onaj padding od 120. Znači to je nepotrebno, možemo staviti da bude 20. I ovo je već mnogo. Sad, ovdje je slika veoma mala, zato što je ona pratila visinu susednog kontejnera i ubacili smo spacer da bi se ono vidio. Samo bilo koji vrstu elementa, samo da bi se on vidio. Spacer je samo u suštini prostor, tako da nismo morali ubaciti nikakav tekst ili tako nešto. I ovdje nam to super dođe i možemo da, sad kažemo, ti napravi da to bude, na primjer, 230. Ja moram da stavim ovaj okrugle brojeve. I isto tako možemo kopiramo i da kažemo paste start.
Sad, ovdje isto jedna zanimljiva stvar se dešava, ajde još da rešimo isto i ovdje. Copy. Paste. I sada, pošto smo imali neizmenično tekst slika, tekst, on je tako išao iz lijeva na desnu i poređao i naš sadržaj. I sada imamo sliku do slike i ok, ali lepše bi bilo da je slika pa tekst, slika pa tekst. Postoji opcija, kada idete na podešavanje za samu sekciju, na Advanced, imamo Responsive. I tu možemo da kažemo reverse columns, znači to kako ti čitaš levo na desno, kad dođeš na tablet ili mobile, zameni. Ja. Na sve su misli. Tako da, oni su bukvalno, ja verujem, godinama koristili buildere, page buildere, i onda su rekli ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja, mi ćemo sve to da rešimo. I rešili su gomilu tih problema. Jel? I mi smo bukvalno u par minuta uspeli da rešimo responsive. I sad imate taj pristup mobile first. Znači, prvo namislite da to izgleda lepo na mobilu i tek onda kasnije primite za desktop, jer verovatno će 70% ljudi i gledati vaš sadržaj preko mobilnog telefona. Ono što jeste isto zanimljivo kod ove stranice jeste da možete da vidite, na primjer, hide on mobile. I onda se ta sekcija, taj element, ta kolona neće prikazivati, na primjer, na mobilu ili na tabletu ili na desktopu, se zavisi. Onda možete pravite dva elementa. Posebno napravite jedan da se prikazuje samo na mobilu, a ovaj da se prikazuje na tabletu i na desktopu. I na taj način dodatno kontroliše tako ne možete da namestite. Onaj Tyler Moore što sam spominjao, on je to jako lepo objasnio, on imao sliku kao što je ova, i ovo je sad ok slika i on je ovdje imao neki tekst. Znači tamo je bilo, mogu lepo da se čita tekst, i znači pozadinska slika, tekst. Ali kad stavite to na mobile, onda jednostavno jako je komplikovano sad da uradite to sa jednim elementom u responsive. I onda on uradio upravo to. Znači ovo je ok, ovo će se vidjeti na desktopu, samo tako tekst i pozadinska slika, a na mobilom će biti slika posebno sama, a tekst ispod. I onda je tako palio gasio šta da mu se vidi na konferenciji. Dobro? Kako vam se čini za sve? Jel ok, jel zanimljivo, težak? Super. Ok. Sad, ovdje dolazimo, znači pokazalo sam kako se napravi gradijent, kako da stavite sliku da bude tako zakucano. Ovdje sam ne iskoristio onaj pop-ups, što smo gledali reklamu za njih, i to je plaćena varijanta. Ja sam na kursu to uradio tako što, čak je bio kurs, mi nije bio taj pop-ups. Nisu napravili to još. Ali postoji plugin koji Premium Add-ons ili Essential Add-ons su odlični plugin koji dopunjuju funkcionalnost Elementora i on ima modal se zove, pošto zove modal pop-up. Pa taj element se zove modal i onda možete da napravite to da vam iskoči da li forma, da li video, ja sam u ovom slučaju napravio da to bude video. Pošto se približimo 2 sata, ja bih voleo samo da još par stvari možda, onako je ambiciozno da ja za sat vremena vama sve ovo pokažem, ali želeo bih još par nekih možda ključnih stvari da, evo na primjer, ovdje se baš sad ne vidi, ali sad ćemo to popraviti. Ajde kad smo već vidjeti pop-upa. Ovdje možete vidjeti sa strane da je ovo dugme zaglavljeno i da prati samu stranicu. I kad kliknete, izađe prijava za newsletter. U suštini, znači, kod Elementor imate ove templates, pa imate pop-ups. I tu možete da napravite kako će izgledati, ja sam kažem, opet molim kažem, ovo je jeste za plaćenu varijantu, ali ako planirate da se bavite izradom web sajtova kao profesijom, ovo je jedna od najboljih investicija koje možete da napravite. I on odmah daje
neke predefinisane pop-upove. Ja inače, uopšte nisam ljubitelj pop-upova i ne volim to sad nešto iskače, ali oni su napravili toliko zanimljivih primjera da to stvarno, na primjer, za newsletter nije strašno ako izađe pop-up kada kliknete, na primjer, na dugme. Oni imaju posle, kao te triggerje, znači ti ako bukvalno ima, možete napravite, to je kod meni stranica dosta zanimljivo raditi. Ako vi imate taj exit intent, znači ako vi krenete da idete kursorom ka X-u, on mi izađe, a daću 20% popusta kao, znaš, to je već trgovina, ne može više. I ovdje sad možete da birate neke predefinisane. Ja sam uzeo jedan od njih i prilagodio ga. To je ovaj žuti. Ali, ja nigde i ovdje vi dobijate, ok, mi pravimo pop-up, ali dobijete okruženje koje je elementarno. I sada, ok, ja nigde na ovom sajtu nemam žute, ja hoću da to bude plavo. Gdje? Tako. I sad lepše je gleda kad je back text. Sad ovo su oni, ovo je uvučeno kao klasična slika. Dobro. Ja kažem, znači tu će bude ikonica, na primjer, koverte, kao što i ima. Kažem, envelope, ima čak ovako. I stavim da je belo boje. Povećam još malo, 50. I nek bude s ove strane. I 10 klik, delete. I to je meni sasvim preko. I možemo još ovo dugme, button, primjerno hoće da bude ona zelena, a kad pređe mišem, možda napravimo isto bude ova zelena, pa samo povećemo, zašto se možemo smanjiti, pa da bude tako nešto. I, znači, uz pomoć tog template-a, ja sam prilagodio mojim bojama izgledu mog sajta. Evo to možeš vam dodati ovo stranicu. I kliknete publish, imate uslove. Znači možete staviti da se prikazuje na celom sajtu ili samo primjer na samo člancima, samo post. Ili možete da kažete za triggere kad se učita stranica pa posle 5 sekundi. Znači zaista kad pređe se 80% scrolla ili kad se dođe do elementa ili kad korisnik napravi 3 klika na sajtu. Ili ako nema aktivnosti neke, ako se premišlja ili evo on page exit intent. I isto tako možete da, na primjer, after X session, znači ako korisnik dođe drugi put na vaš sajt, tada mu prikaži ovaj govor. Ja ne moram ništa od ovoga da aktiviram, mogu samo da sačuvam, save and close i to je to. Sada, na ovom našem primjeru možemo da dodamo samo dugme i kažemo, ja sam napisao tamo nešto like ću si i onda kao čak da pobudi malo interesovanje, ali recimo da je to dugme i imate ovdje custom position i ovo je sad opet vraćamo se na sam CSS. I možete da kažete absolut i možemo kažemo samo inline. To je taj fix. Nam treba i želimo dole da bude zapisano. E sad, kod dugmeta klasično imamo polje za link gdje mi upišemo neki HTTPS i neku stranicu, klikli i onda na tu stranicu. Kod Elementor imate ovaj dynamic i s njim zaista može jako puno lepih stvari se uradi. Možete staviti post URL pa da odaberete neki post, ali ono što mi tražimo ovdje kod Dynamica jeste pop. I kažemo newsletter.
sad kad odemo pogledamo našu stranicu, to dugme će biti dole levo zakucano. Kada kliknemo na njega, aktivirat će se taj pop. Kada stanemo ovde, da li ima nekih pitanja? Ja bih volao da ima još pitanja. Recimo jedno pitanje, pošto malo pa sam komentarisao čitljivost teksta crno-belo. Da li se ovi meni u Elementoru mogu podesiti da budu crno-beli čitljivi? Jer ovako kakvi su najbolji. Dobro, mogu da se podese da budu čitljivost je diskutabilna stvar i mogu. Ono što je crno-belo jedino što se može čitati, sve drugo je adapter. Jako je bitno da shvatite i za koga pravite sajt, jer... Ne, ovo je sam software. Znači, sam Elementor, znači meni u Elementoru, pre nego što je počelo bilo šta da se radi, ja očekujem u tom softwareu da mogu da pročitam, mislim, određene komande. Aha, ovo... Znači, ovo sa leve strane, to, jeste. Da li to može da bude crno-belo? Ovo je crno-sivo. Crno-sivo, da nema sivo, nego da je crno. Aha. Znači da se sami podešavate sebi, sami sebi kao posetilac da podešavate. Znači, ako radim u nekom softveru, ja mogu da čitam sivo slovo. Znači, sivo slovo ne potrebi, to ne mogu pročitati uopšte. Niti bih radio sa tim. Ako je sivo. Ako je crno, druga priča, ali ako je sivo, ne mogu čitati. Mislim da može da se namesti u CSS-u da gađa i da promenite pravila za sam stil i onda možete sebi da prilagodite. Ako znate CSS, može. Znači, ako ne znamo, ne može. Ali stvarno nije to. Ono što je jako, to ću vam, mogu čak i da vam pokažem, kada uzmete, sad ako ste radili sa ovog presto, znate da ova navigacija i dole footer je ono što je vezano za samu temu. I znači tu vi sa builderom radite sve između ta dva. Ono što je fenomenalno Elementor to uradio jeste da je uzeo kontrolu čak i na tim. Još ove dve stvari ću vam pokazati. Kad idete na templates, imate ovaj team builder. I sada mi možemo da napravimo bukvalno navigaciju ili footer. Znači možete da preuzmete od teme, da to više ne bude posao koji tema radi, nego da to radi sam Elementor. I da koristite Elementor da pozicionirate. Ili ima predefinisanje? Moje? Ili ima predefinisanje? My footer, create template. On vas odmah vodi da odaberete neki predefinisanje. Klik, sviđa mi se insert, i znači taj header i footer je nešto što se ponavlja na svakoj stranici. I to je jednostavno tako. I ovde možete samo opet da kažete ovo je moja zelena, copy, paste style, shift. Znači, ovde slova mrko na mrko, mislim. Mrko na mrko. Dušman. Još gore, da ne potpuno ne čitim. Barem iz ove perspektive. Ovo projektor jeste dosta lošiji što se tiče same slike. I evo, bukvalno možete da u tripu sad zamenite šta je, koje su vaše društvene mreže i tako dalje, ali imate mogućnost, znači niste ograničeni sa samom temom. Moja tema meni dozvoljava da ja imam samo 3 ili 4 kolone i to je to. Ne možete da imate ovaj gornji deo. Jednostavno, većina tema je dosta ograničena po tom pitanju. Na isti način možete da organizujete i ovaj gore deo. Znači da stavite logo i čak on ima, vidjet ćete ovde, ima neke posebne dodatke. Evo, site logo. Znači on će povući šta ste vi unili u WordPressu da je logo. Site title, page title, search form, site map i tako dalje. E sad, ono što je još luđe, pored headera i footera, vi možete da odlučite kako će izgledati jedan blog post. Znači, to je uglavnom kao naslov, sadržaj i to je to. Vi možete da napravite, kako kažemo, single post,
I sad ćemo na brzinu da napravimo, da, naravno, ovde možete opet da odaberete neke predefinisane, a ja ću napraviti nešto što liči na ovo. Čisto da ne bude da kličemo na sve. Idemo, dodamo kolonu, samo da proverimo da li je ovde page layout fit, dobro. I želimo da mi bude prvo pozadinska slika koju mi stavimo da je feature. I ovde sad možete ručno da stavite, ali on će za svaki blog post biti isto. Znači, kada kreirate blog post, imate tamo kao featured image, ta istaknuta slika koju kačite na svaki blog post. I ovde kod image, umjesto da stavite vi ručno, imate ovo dynamic i featured image. I stavite da je position, na primjer, center, attachment, to nećemo dirati, repeat, no repeat, size, cover. I kod layouta stavit ćemo da je visina, možemo kao i prošli put, viewport height, 80. On ovde povlači jednu feature sliku koju sam iz blog posta koji sam ja napravio. Znači on je uzeo jedan blog post čisto da bi znali koja vrsta sadržaja će biti. Dobro. Da, i ovde kod opcija za članje možete bukvalno da napravite, da kažete ova kategorija će imati ovakav izgled, ova druga kategorija će imati skroz drugačije. I sada ćemo napraviti još jedan blok gde ćemo staviti, evo, znači ovdje imamo posebne ove elemente koji su vezani baš za single blog post. I on će ovdje dinamički da povlači naslov. Znači ovo je nešto ja napravim maja 8 blog post. Kažemo da to bude centrirano. Želim da boja kolone bude belo, a sama sadržaj da bude osasno. I samo još malo da podlažimo 50. Malo više. I možemo da povećamo malo ovaj naš naslov. Dobro. I možemo, znači, post content, ovdje ide sadržaj, i možemo sad ceo ovaj deo da sa negativnom gornjim marginom podignemo gore. I dobijemo ovaj zanimljiv efekt. I onda stavimo, na primjer, post info. I to da bude na sredini. Kad idemo skroz dole, možemo da kažemo da budu linčići, da budu podeljene na društvene mreže. I možemo da stavimo da se vidi i autor. Sad ovaj tekst je meni jako velik font. Tako da to možemo da smanjimo. I ostane ovako. Da kažemo samo da bude ovako centrirano. Inači, na taj način bukvalno možemo da napravimo, evo, i dole na kraju neka idu komentari. Znači, vi ste napravili izgled kako vi hoćete da izgleda sam taj blog post. Znači, niste više ograničeni ništa temu nudi onim što WordPress nudi. Da li je pitanje? Naravno se svidali. Da li ćete otići danas kući i nalovati elementa? Ok, ako nema više pitanja, ja bih se zaista zahvalio na pažnji. Tu sam, ako ste bili stidljivi, da pričate da popričamo samo večeras u vašem gradu, tako da... Hvala. Samo da kažem za krajnje korisnike, ako baš hoće da menjaju stil, ako nešto ne mogu da pročitaju, postoji plugin, nije